Marta, pre nego što si njega udario, dobre. Ja sam te zaustavio da udariš Erminu, dečko. Ali zašto me diraju svi? Šta bi bilo da si udario ženu? Ne, ne bi udario nikad. A ne Baneta? Ne bi udario nikad. Ne bi udario? Ne. Misliš da ja pa reagujem tek tako? Pa da sam htio da je udarim, udario bi je. Misliš da ja reagujem tek tako? Jao, Marko, vidi ti, ne možeš tu priču, ta priča mora da ti prođe samo tamo odakle dolaziš, to ovdje ne može. Super, e, super. Odakle nemoj ti dolaziš? Nemoj meni te fore, druže. I šume pra, samo ti ka, ne, ne znam, ali ti kažem odakle, odakle, ti odakle god da dolaziš, ta ti priča samo odakle tamo prolazi. Odakle ti dolaziš, čovječe? Odakle, i šume? Ja, si ti šumar? Marko, ja uživam, ti ne znaš kako ja volim da se nabadam. Ja mogu od danas svaki dan, po cijeli dan, da se svađam s tobom, vjeruj mi. Misliš? Mogu, imam snage, a mogu, evo, voli, da potpišemo i da pružimo ruku od danas do kraja. Nemaš, nemaš. Voli? Pa evo, oću, evo, ja oću, ali ti? Nemoj. Nemoj, pa nemoj to da radiš, druže. Čekaj. Pusti, ja, druže, ne samo ti objasnim. Šta, ti dobro znaš da mangupi ne rešavaju sudske stvari na sud. Nego ako tražiš problem, hoćeš da se tučeš, dođi, šini me krošeom, ja ću da čutim kao mangup, da preživim to, da pređem preko toga, idem dalje. A ne da idem da te tužikam. Zato što ti tražiš problem od mene. Hoćeš da me diskvalifikuješ? Ili ja od tebe. Hoćeš da me diskvalifikuješ? Šta? Ja tebe. Da. Ti si lud, druže. Pa da te šinem. Ma nemoj ti tvoje manipulacije te. Pustite vi te fore, Marko, jeftino, ti seljački jeftino manipulišeš. Pa i svaki put te ja objasni, provalim. Zašto? Svaki put te ja provalim. Jel. Zato što ti si neinteligentan. Ne, neinteligentan. Da. Jel? Ti si dovoljno čak ne, i možda, jer ni ja nisam obrazovan jesi, dovoljno. Jesi, jesi. Nemam ni ja preveliku neku školu, jesi, neću ni ja da se uzdižem tim. Ali, brate, ne aj, da brate. Si, ne da jeftino, ti čak kad vrijeđaš, ti čak kad ulaziš u raspravu s ljudima, ti jeftino vrijeđaš. Jel. Ti jeftino, jeftino manipulišeš, jeftino vrijeđaš. A vrije. Ti vrlo skupo zamisli ti če, šta je njemu napravit, kao, kad je on rekao, e, a kao, trči svaki put kao leba da nema dede, pa gdje tu logika, a druže? Znaš koliko je to jeftino? Što te zabolelo to? A to je jeftino. Tebe pa što te zabolelo? Eto, tebe na osnovu tvojeg ponašanja, evo ja, ja samo ti kažem. Da si šumar, jedan tebe, običan mima, tebe mimaju če je razjebala, načisto. Jeste. A šta bi ti ja tek pa radio? Nekaj. I šta ti ja radim? Pa nego nekaj. Ti imaš komplekse od mene, alo. Pa nećeš da pokažeš to. Razjebala a od mime ne prezaš. Samo sebe i ti razjebala samog sebe upravo. Molim? Pa razjebavaš samog sebe. Ja? Ti? Pa da. Pa da. U pravu si, da. Pa jest. Pa evo vidjet ćemo pa do kraja koga razjebava. Ja tebe ili ti mene. Pa ajde da vidimo. Pa ne, evo ja dvobam verbalno mogu vas da. Može. Sa činjenicama, argumentima uvijek. Može. U raspravu i za stolom a i ođe i džoteš. Ima Miljković, Miljković, i u novi dio suđe. Jeli, Miljković, ali mene boli kura za tebe. Ja imam dovoljno, druže, saj. Svojih nekih meni, ja sam ti i Nini rekao si, i svima imam? Pričam kako je meni neprijato da ja komentarišem sa druge zato što ja imam neke svoje neriješene stvari. Aha. Ali bi volio da i volim da zapažam pa i volim da komentarišem. Sad si me komentarisao pre 15 minuta kad smo krenuli raspravu. Druže. Reši svoje probleme pa komentariši druže, i ja pričam Miku, Miljkovića. Nadovezao sam se sa Davidom na temu. Fanovi se svađaju i onda sam rekao da to su njeni fanovi, da jesu. Okej, okay, okej, okay, Mensur. Ima li tu što loše? Onda, pa ne, ako nije a ti loše. Ti misliš da ja imam nešto slušaj, loše uvijek kad pričam s tobom? Ako nije loše, onda okej. Da te okay. Ja ne volim, ne podnosim. Mensure. Ja te ne mrzim, ne, okay. Nemam ništa protiv tebe. Nema problema. Ako ti misliš ali da imam, ti me loše. Doživljavaš tako, ako, ne moraš, vjeruj mi. Ako nije loše, onda si ti moj fan. Yes. Okay. Jesam, evo jesam. E, to je to. Ali je li ti milo što te tvoj fan poklapa i pobjeđuje? Ah, kako da ne? Kako brate, da ne? Usrasi se da ti pičku evo ne digne, mi, pa si je brže bolje uzeo za ruku, izašao da drži popričaš nju. Izvini, gdje je tih nedelju ej, dana, mangupe? Foliraš tu kako ne voliš, kako ti hladan si, kako ti imaš svoj stav, nećeš ti još nedelju dana ovamo namo, a sad se tu mazinje i vede. Ti drži si takav polirant, ozbiljan polirant. Za razliku od tebe, odmah sam kvalitetniji što sam iskrivio yes, tebe. Jesi, šmeker si jedan bravo, velik. Pa zato me tvoja djevojka hvalila, nije mene, nije tebe, nego mene. Je, pa ja sam te hvalio. Pa nemoj onda, pa šta onda? I ja sam te pa hvalio. Pa i ti si me hvalio, pa šta zajebo. Onda? Pa a nisi se zajebao, vjeruj mi, nego si me loše protumačio. Tanka je granica loše si me doživio, i mangupa. Tanka je granica. Čega? Između Đilkoša i mangupa. Pa jesu, pravu si, i to što kažeš. Pa tanka. Jesi to, i to što kažeš. Da. Pa jesu, pravu si. Pa jesi. Pa dobro. U pravu si, Marko, sve. Vjeruj mi, ja uživam da se raspravljam. Samo pa ne ja volim da se raspravljam. Da voleo. Sa Minom ne volim, ali ovako sa ovim učesnicima slušaj, volim, vjeruj mi. Ja znam da bi ti ja voleo. Ja kad sam rekao, ne, ja. Ne bi.
Ne moram. Ja znam. A i mogu, ako hoćeš. Ja znam. Ne moram. Evo ja što se mene tiče, neću ulaziti uopšte u raspravu s tobom, ali ću komentarizati. Evo ti, na primjer, mene imaoši pravo, ako si htio sinoć da me komentarišeš. Slobodno. Ti nećeš, to je tvoje pravo. Slobodno, radi šta hoćeš. Ali zar ti misliš da ja imam potrebu da se kačim na tebe da bi ja opstao? Ja već imam dovoljno svoje podrške za opstanak, ja mislim. Ma, kako god i na koji god način. Ti sad također ispadaš žrtva nečija, sine, da ti ja kažem. Ko je žrtva? Ti. Ja. Ti, brate. Čija žrtva? Lunina. E, moj ti. E, moj ti. Pa kalkulišeš ti jako dobro. Pa me, znaš ti šta radiš, Marko? A sad sam pametan. A ne, nego znaš ti šta radiš. Ne. Ćao. Ćao, Meki. Nego znaš ti šta radiš. Sad sam pametan. Nemaš dovoljno. Hvala na potvrdi. Nemaš dovoljno elana za raspravu sa mnom, sinak. Idem da perem veš, ne mogu. Za bolje nisi, aj. Malo Dragan i Mitar si pravo prošle godine. Sad sam pametan. Dobro bi bilo sad i Luni da opereš nešto, aj. Hvala, Meki. Ajde. I da skuvaš po nešto, pošto je ne kuvaš više kaj nekad. Spremi djevojci da jede nešto, aj. Ajde, Ida. Ajde. Ustani, idi, piči. Ajmo, idemo jedan krug. Ja, ne mogu. A, ništa, uglavnom, gle. Ne mogu, viš budalu, ja ništa nisam loše mislio. Ako sam ništa loše mislio, poginuo, vjeroš mi. Vjeroš mi. Evo, punem ti se u sve da nisam ništa loše mislio. Ja sam rekao, on se odmah, ali on to doživljava tako, jesi joj. On njega puca, on ima neki problem, razumije, njemu nije. Ja očigledno nemam. Boli me kurac mene za doživljavao, kada ja tu sad, ne znam, on meni nešto, nema veze, nije ni bitno. Uglavnom, ću ja ti kažem samo da, ovaj, da nas tišti.